Ukoliko ste mladi i ambiciozni, željni uspeha, znanja i izazova, ako možda pravite prve korake u biznisu, onda je vreme da sagledate i proverite opravdanost svoje poslovne ideje. Pre svega da sagledate prednosti i rizike, da se informišete o zakonskim propisima, ali i biznis planu. A u tome će vam svakako pomoći i dvodnevna radionica koju organizuje Regionalna razvojna agencija za prostorni i ekonomski razvoj Raškog i Moravičkog okruga i opština Raška. Ovo je idealna prilika da proverite da li ste na preduzetničkom putu ili ne. Najvažnije je da se polaznici upoznaju sa osnovama započinjanja biznisa, šta je to što trebaju da isplaniraju, kako da razmišljaju tržišno, kako da jeftinije kupe sirovine ili od dobavljača bilo šta što im je potrebno za biznis, a kako da to prodaju svojim kupcima i da kupci budu zadovoljni. Gde mogu da pronađu dodatna sredstva za finansiranje, kako da zaposle radnike, gde da potraže pomoć bilo kakve vrste koja se odnosi na consulting, kako da poreze i doprinose ukalkulišu u svoje troškovnike, kako da vode evidenciju o troškovima, o prihodima i kako da razmišljaju najvažnije tržišno, jer najvažnije je da imaju kupca, osobu koja je spremna da plati ono što oni imaju da prodaju. Često smo skeptici, pa imamo otklon prema nepoznatom. Umesto što razmišljamo šta ako ne uspe, trebalo bi da mislimo šta ako uspe. I to je savršen put da se oprobamo u preduzetničkoj delatnosti. Mislim da uvek treba da krenemo od toga ako uspe, kako ćemo dalje da se razvijamo i da na taj način razmišljamo i da umeđu vremenu uradimo i nekakve biznis planove, da stavimo našu ideju na papir kako bismo videli gde u stvari možda može nešto da bude problematično, pa da to predupredimo, da do problema ne dođe ili da ako do problema dođe on bude jako mali. Ukoliko imate ideju, stručnost i znanje kako da ostvarite svoje poslovne snove, potreban vam je i plan kako to da realizujete. Zbog toga je neophodno da se upoznate i sa biznis, odnosno poslovnim planom. Važno je da imaju biznis plan i zbog konkurisanja za neka bespovratna sredstva, za kreditna, za subvencionisana kreditna sredstva, za različite situacije i različite poslovne poduhvate. Nekada je u pitanju možda poslovni poduhvat novog poslovnog partnera, da li ćemo ući u poslovno partnerstvo sa nekim ili ne, pa onda odemo u naš biznis plan, malo ga prelistamo i vidimo da li nam se to možda isplati dugoročno, kratkoročno i koliko će to da traje za nas i koliko će nam biti važno. Mladi treba da budu podstaknuti kroz ovakva predavanja, ne samo mladi, svi koji zaista žele da pokrenu svoj sopstveni biznis iz prostog razloga što nekada mladost i iskustvo možemo da spojimo pa da onda dobijemo zaista pravi rezultat. Ovo su besplatne obuke i trebaju mladi da koriste ovakve prilike da nešto čuju. Mladi će nakon dvodnevne obuke dobiti sertifikat o završenoj obuci, a mogu da se prijave i za druge specijalizovane. Ovo je opšta obuka iz preduzetništva, ali imamo i posebne specijalizovane obuke, kao što su posebna obuka za izradu biznis plana, marketing i prodaja, izvoz na inostrana tržišta, izvoznik po prvi put, standardi kvaliteta, što je jako važno, interesantno, inovacije, informacione tehnologije i poslovanje. Dakle, sve su to teme koje su jako životne za poslovanje i koliko god puta čuli neku temu od različitih predavača, uvek ćete čuti nešto novo. Konstantno mora da se uči čak i kada se čini da je sve naučeno, ali moraju se razbiti mitovi i predrasude. Jedan od njih je da se uspešan preduzetnik rađa. Istina je da se uspešan preduzetnik postaje. Da smo mi na dobrom putu, da zaista kroz razne informativne radionice, okrugle stolove, saradnjom sa opštinom, sa institucijama, sa ovim divnim ljudima ovde u klubu za mlade, da podstaknemo što veći broj ljudi da se ohrabre, da se upuste u neke svoje poslovne poduhvate i poslovne vode, što je negde i ideja čitave godine preduzetništva koja je počela od prošle godine i da prosto
počnu da razmišljaju na jedan poslovni način. Kako to može u životu da, kako mogu da zarade, kako da sebi stvore nekakvu egzistenciju, kako da nešto nauče. Ne moraju odmah možda da osnuju nešto, ali neka se upuste u neke poslovne vode, neka sarađuju sa nekim, neka probaju negde da rade, da saznaju, da vide kako i šta to. To sve treba da znaju.